Hvala, Didi. Dobro večer, za malo ja da ostanem uskraćena za vaš pozdrav zbog Darka. Da, baš zbog mog drveta, jel? Pa ne, Darko je malo zakuvao tu. Ove, što tetka Verotela ti kaže, ja sam jednom čula, mislim gledala sam snimak u redu kad je Coka bila gost. Ne mogu do duše da kažem da je ona nešto uopšte o tebi nešto loše rekla, bar možda je tog možda je više puta gostovala, ako sam ja to gledala, ona apsolutno jednu lošu reč u tebi nije rekla. Više puta je gostovala, da. Ja sam dobila informacije da me je komentarisala negativno. I da je rekla da ona svom mužu veruje i da ne sumnja da bi on nešto loše uradio i da je ona sigurno u to. Tako sam ja bar čula. To je bilo jedno gostovanje njeno. Sad, da li je drugo ili ne, kao što Darko je rekao ono prošli put kad si bila tu, jako si lepo i lepo izgledaš. Hvala puno. A slatka si i želim ti sve najbolje i čerkici isto. Pa, hvala vam puno, hvala sad, puno i vama vaše porodice, sve najbolje. Ne, mislim, život ide dalje pa se borite kako ko zna. Matoriš, ljubim te još jednom puno, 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 puno. Ljubim vas puno! Pozdrav! Hvala vam mnogo na javljanju. Vidimo se, ćao. A ovo za drvo pitaću, pa možda vam nešto sredim. Hvala što ste nas zvali. Svi vi koji također želite da se družite sa nama, zovite nas 0677 300 300, naš je broj telefona. Pričali smo i sada o Anđelu i nekako stalno se priča o vašim sukobima i o tom vašem odnosu. On je nedavno bio gost ovde u emisiji i ja sam ga pitao kako komentariše to što je izašao snimak na kom se vidi da na Tamarinom rođenu ti negde sa strane sa nekim pričaš o njemu i Aniti, i on je rekao nešto u smislu pa ništa čudno, očekivano, eto vidi se ko priča o nama, kome smo pa, tema ja znam, i tako dalje. On se slikao sa dečkom koji je moj drug na žurci od velikog šefa, to je razlog što se nisam javila, taj moj drug je bio sa njim i slikao se toliko o tome da nije dobar sa ljudima koji su sedeli za stolom. Koliko znam, on sa Tamarom drži kafić gde Tamara ima 5%, on ima 10%, taj koji se otvara, veliki gazda. Koliko znam da su oni poslovni partneri, koliko znam da mnoge te neke stvari za Anđela, jer je to, ja dalje stojim, jedan veliki lažov prevarant, jedino što je dobar manipulator, što su ga jako dobro posavetovali kako i šta da priča o sebi, jer nije ludak da dođe ovde, nego priča sve onako kako treba i da te oblati i da izmanipuliše to masom, ja to ne radim. Bolje bi mu bilo da priča istinu onako kako zaista stoje stvari. Ne da laže, svako koga imalo sluša o svakoj temi koju ga pita. On kaže da ti on nemate nikako zajedničko društvo, da ti ljudi koji su tvoji drugovi, njegovi davni dana su prestali. A nemamo, evo, ja ne znam kako je onda ima sliku sa mojim drugarom na žurci. Po izlasku. Kako to, kako izlaze i to. E, nebitno, Anđelo je sve u pravu. Anđelo je pravi čovek i Anđelo je sve pričao istinu. Inače o sebi i o svojoj porodici. Inače i o trenutnom statusu, inače i o situaciji koje mu se sada dešava. On je veliki, on je poznat. Šta mu se dešava? Normalan dečko, pametan, neće da priča, bre, krije, bre. Priča mulja, petno i sve to. A kaže o svom statusu i tome što mu se sada dešava? Nešto misliš na vezano za njega je Nitu, zemotivnu vezu? Ne, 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 ne. On je veliki čovek, akademski građanin. Ja ne znam što da kažem, ništa najbolje je, jako je požrtvovan, posvećen. Eto, to je Anđelo, kao što znate, videli ste ovoj sezoni, Anđelo je svoje treće mesto. Ali sad si mi matura zagolicala maštu, kako je to? Šta mu se sada dešava? Čovek je najveći folirant koga sam ikada upoznala, ali samo ti kažem, za razliku od drugih ljudi, ja mu skidam kapu. Jer ono što on radi, od onog plačljivka, i neko ko nije znao da sastavi dve, tri reči, on je ispao mnogo, mnogo, mnogo mudri i pametniji od nas. Samo zato što, ne znam tačno da kažem tu narodski, tu reč kako se kaže, nije lukav, nije to, nego kad si, nije ni seljački namazan, to je Anita, nego pokvaren, ali pokvaren u tom s***. Kaže, ja nikad nisam vređao ničije porodice. Ja nikad nisam udarao svima, pomogao tamo svima sve. Ali on će da dođe i tako će da fura priču. I onda će da dođe da neki treći, četvrti ustane da ga pozove zato što misle da puše kurac, zato što babe, žabe šalju poklone i misle da imaju podršku i da je to narod i za sve to. Znači, nije Anđelo sam od sebe napravio to, nego ukućani koji su PK, kako Bojana kaže, da ne budemo ono,
što kaže Miljana... Tako da, ne znam šta da ti kažem. Sve sam rekla i za svake reči stojim. Toliko mi je drago što nemam dodirnih tačaka, toliko mi je drago što će napokon imati gde da prca, toliko mi je drago što će na kraju imati gde da se useli, što neće morati da ide kod drugara, što neće pozajmljivati pare da kupi kola i ostale stvari. Toliko mi je drago što je postao eminentni suvlasnik sa 10%. I tako, drago mi je i puno ovom prilikom ga puno pozdravljam. Anhilito, ako može jedno dva tona da mi preneseš preko Kolumbije, ako nije frka. I to je to. Eto, vidim da i on ima lepe reči za mene, pa malo ja njega da pohvalim. A reci mi, da li su se čuli od završetka Elite on i Tamara? Imaš li ta saznanja? Budući da si nam sada rekla da su zajedno, da imaju udeo u vlasništu istog lokala. Ali su se vidjeli, evo daću vam ekskluzivu, Anđelo Ranković je inače insistirao da ja ne dolazim u lokal ili da nemam gde on bude došao. Čekaj, tebi zabranjen ulaz? Pa nije mi zabranjen, to sam čula da je insistirao da uđem u lokal, jer je onda on rekao kao, pošto je Tamara... Čekaj, da uđeš u smislu procentualno ili da budeš gost? Ne, pa mogu da uđem i možda bi se zainteresovala, ali dobro, i momci drže to za razliku od njega. Hoću ti kažem ovako, pošto je Tamara na sudu sa Anitom, pa čula sam da su imali neki sastanak, neke prepirke, nešto što je bilo, ne znam šta je. Ko ima sastanak? Pa imali su tamo, Tamara isto procentima tamo. Dobro, Tamara i Anđelo i ostala vlasnička struktura. Pa da mu kažem da ako mi se bude pila kafa, ja ću da odem, pa ako mi izbace, izbace me. Ako mi se ne bude pila kafa, neću otići. Čekaj, on je na tom sastanku insistirao da se tebi zabrani ulaz tamo. Pa ne, nego sam čula kao da je rekao da kao u fazonu da neće da ima dodira kao sa nekim koji, mislim, ko da bi... Znaš, kao on kao neće da ima dodira sa nekim koji je sa mnom dobar. Pa druže, ti imaš dodira sa nekim koji je sa mnom dobar i imao si. Što to nisi rekao Marku Đedoviću tamo unutra da ti smeta kao što sam ja rekla, nego sad ti odjednom kad si izašao smeta kad je neko sa mnom dobar. Pa da si imao taj stav, ne bi bio sa Đedovićem dobar, pošto je Đedović bio dobar sa mnom. Nego ti od... Matora kad se digla, onda je Matora ispala... Drago što sam ovakva i nikad ne bi bila u njegovoj koži. A šta mu se to sada dešava? O čemu on ćuti? Ne znam ja šta se dešava, ali... Pa dobro, ćuti, evo, gledam tako te emisije, ćuti tako o mnogim stvarima i pametno što ne priča mnogo o svom životu i o svojim nekim stvarima, ali, na šta? Ti kažem nešto. Kome je više važno? Svaka im čast, dobili su ono što su želeli, izgurali su do kraja. 7 meseci su vikali da je Anita pobednica, na kraju je bila, zahvaljujući narodu, naravno, pobedila je. On je to osvojio 3. mesto, mada sam je bila ubeđena da će Anđelo biti prvi. Dobili su ono što su hteli, izgurali su i svaka čast. I od sada više ne verujem u sud naroda, više ne verujem u društvene mreže, više ne verujem, mislim, nije da ne verujem, nego verujem, tamo ima naše podrške, naravno, ali više ne verujem u poklone sve, nego verujem ono što te čeka na ulici. Eto. A šta misliš, šta njih dočekalo na ulici? Pa lepa reč, Gvozdana vrata otvara. Ko rano rani, ceo dan zeva. I to je to. Eto, sve najbolje im želim, nadam se da... Ovaj body mist koriste zajedno, pošto ne znam da li je unisex ili nije. Nije, samo za žene. Ne znam, mislim da je ne. Neće njemu smetati da on koriste za žene. Pa eto, on ima dobar izbor inače parfema i on voli parfeme i ja volim parfeme. Eto, želim im svu sreću, dugovečnu vezu, veliki skladan vlak i šta god ih čeka, poznanstvo sa roditeljima i sve. Mene pustite na miru, jer dok me god čačkate i komentarišete, ja ću vas komentarisati. A sa tim zabranama i svim ostalima možete da obrišete polne organe, da ne koristite neke druge stvari, pošto pričaju svašta nešto njima. Možete da obrišete vaše polne organe i dupete i čmarove, a ne meni da pretite tužbama. Tako da obrišite svi zajedno familijarno. Pa si li dobila neku tužbu? Nisam dobila ništa. Ništa, ni od koga? Ne. A toliko je najavljivano? Pa neka najavljuju i da dobijem šta. Na šta ću uraditi? Da, jeste, kriva sam, koliko košta sudija tolika, onda ću ih još više izvređati. Pred sudijom. Još više. Eto. Uvreda časti. Koliko im košta uvreda časti? 25-30 hiljada dinara. Daj da platim 100, brate, pa da ih vređam još. Dobro. Lady, kako je to vam mišljenje o Anđelu posle svega?
moje mišljenje o Anđelu, najveći folirant ikada. On i Anita, znači the number one što se tiče foliranja. Jako loša osoba na perfidan način. Vređa, ponižava žene, vređa porodice. To je ono što je barem meni tamo u zadruzi radio. A onda ustane za stolom. A na koji način ti je vređao porodicu? Vređao me je, pa mamu mi je, ajde ja ne mogu baš da se izražavam, ne volim to, ali mene je pokušavao da ponizi tako što mi je vređao me na osnovu fizičkog izgleda. On maneken ćelavac jedan, znači koristi sprej za kosu da mu se ne bi vidjela ćelava glava. On da me komentariše, znači dve čačkalice ima umjesto nogu, ali dobro, okej, vređao me tako što kada je sedeo na nominacijama, nikad neću zaboraviti kako je stavio ruku tako preko usta i meni dobacivao deti je čerkica. To je istina. Kada je matora reagovala, jer me baš onako to bilo iznerviralo, bilo mi je došlo da uzem nešto, da ga mlatnem onako preko ne njegove ćelave glave, nego neću da gubim pare na onakvu gamad kao što su oni, ali imam jako loše mišljenje o njemu. Ušao je, imao je takav stav, ja sam mislila, wow, kakav dečko, ovaj dečko će pokazati da ima i stav i dostojanstvo, on ništa od toga nije. A koliko ti je trebalo da promeniš to, taj neki prvi utisak do mišljenja koje sad imaš? Do našeg prvog sukoba, kada je počeo da me vređa sa strane, a onda za stolom ustane i kaže, ja nikada ženu ne bih uvredio, a u sobi dođe i stane kod mog kreveta pa mi se unosi u facu dok se ja šminkam, vređa me, ponižava, uzem i dete, usta, do našeg prvog sukoba. Da, jer možeš ti sa mnom da se svađaš, ali barem biraj reči kada se svađaš. Ja nisam osoba koja će prva da te uvredi, nikad to nisam uradila za 10 mjeseci tamo, ali sam vremenom naučila da ako te ljudi vređaju, da moraš da se spustiš na njihov nivo i da kreneš i ti njih da vređaš, jer drugi jezik oni ne razumeju. Tako da do prvog sukoba. A prvi naš sukob je nastao tada kada sam ja iznala svoje mišljenje da je njihov odnos, kako bih rekla, da nije iskren, da ajde da ne kažem da su fake, ali da nije iskren, da on nije bio zaljubljen u Anitu. A što znači nije iskren? U kom smislu? Pa da nije bio zaljubljen u Anitu, već je furao tu priču da bi eto bio u toj prvoj temi, da bi bio glavna faca u realityju tako što je imao seksualne odnose sa matorinom bivšom curom ili ti tada već bivšom ženom, tako što je svoje vreme pokušavao da dođe u prvi plan na osnovu matorinog imena. Eto, ja i sad nemam komunikaciju. Meni je rekao jedne prilike, baš ću vidjeti da li ćeš pričati sa matorom napolju. Čekaj, on je želao da ti otvori oči u smislu kakav je matora prijatelj, da će ti se pokazati to napolju. Tako je, da, baš ću vidjeti da li ćeš pričati. Ja i matora smo, eto, imale taj, da kažem, tu situaciju još u eliti, zato nemamo sad napolju komunikaciju, ali smatram da se nije desila ta, eto, situacija na klubici, smatram da bi sada bile u korektnim odnosima, a ja ne znam u kakvim je on odnosima uopšte sa Anitom, nešto, ne vidim ni njihove objave zajedničke, ni ništa, kakva je to ljubav, ljudi, pa da je ta tolika silna ljubav, toliki poklon i toliko sve puca od ljubavi, baš da vidim koliko će dugo izdržati. Pričat ćemo o tome u nastavku, idemo na kratke reklame, vraćamo se brzo.